Da. I kad ste rešili vi da pređete iz civilizacije u prirodu? Pa, krenuli smo za ćerkom našom, njenom porodicom. Oni su nekad živjeli u Chicagu, a mi u Illinoisu ispod njih, u Champaignu. Preselili se u Bay Area. Ona je arhitekta, ćerka naša, a zet isto arhitekta je, ali nisu mogli više onu zimu da trpe u Chicagu. Da. I ajde, supruga, ona, znaš, sam imala tu pekaru i kad se unuk rodio, ona to sve rasproda i ajde, unuk je ipak važniji od svega drugog. Jeste. Da. I pošto oni preselili, ajde, ja se penzionišem takođe i nema šta više tamo da nas veže. Prodamo tu kuću u Champaignu i krenemo ovde i ovde onda šok, cene, da. 5 puta, 6 puta veće nego da. Tamo gde smo mi bili, da. A kaži mi, dok si živeo u Jugoslaviji, da kažemo, ti si ipak čovjek iz Jugoslavije. Da, došli smo sa jugoslovenskim pasošem. Sa jugoslovenskim pasošem, gde si radio i šta si radio? Pa mi smo inače živjeli u Vršcu, Banat, na granici sa Rumunijom. Ja sam radio u Vršačkim vinogradima, to je jedna od najvećih vinskih kuća u staroj Jugoslaviji. Da. Moj otac je radio tamo do penzije, ja sam posle toga bio njihov stipendista i normalno vratim se i radio za njih. Da. Lepo je sve bilo, radio sam u komercijali i na kraju sam završio kao komercijalni direktor u Vršačkim vinogradima. Bilo je lepo, dok je bilo lepo. E, posle, kad je sve krenulo naopako, nažalost, i mi smo se odlučili da odemo u malo, da se živi normalniji život. I sam, znaš, nije lako bilo u Ameriku doći tek tako, to je... Koliko su deca bila stara tada? Ćerka? Da. Ona je bila 10 godina kada smo došli ovde i njoj je bilo teško ostavi i školu i drugove i babu, dedu, rođake, mislim, to su strašne stvari, ali nekad, nažalost, moraš da praviš takve odluke koje nisu najprijatnije, ali ne možeš sve da imaš, da, nažalost. Da. I kako je bio taj početak u Americi? Težak. Težak jer svuda moraš da počneš od početka, nema šta. Ja sam počeo da radim za neku firmu koja se bavi proizvodnjom suvog leda. Pazi, to nikad čuo, nisam o tome. U stvari, sećam se, u Bečeju kod nas, u Vojvodini, su pronašli neki gejzer sa ugljendioksidom. Oni su bušili naftu i slučajno ubuše taj neki ogroman rezervoar ugljendioksida. E, i tu su kasnije otvorili fabriku suvog leda, mislim da su to Nemci. Ja sam radio 23 godine za ovu firmu i počeo, što kažeš, od početka, od proizvodnje, od warehouse-a tog, pa na kraju i završio kao direktor operacije te kompletne njihove, što je bilo veoma naporno, ali interesantno, mislim, to je ono challenge da na kraju po celoj Americi sam otvarao predstavništva i bilo je lepo. Dok se i ta firma nije prodala, bila je privatna, posle toga prešla u jednu veliku kompaniju, kada se sve promenilo i onda sam se i penzionisao. Da. I onda ste rešili da... I onda dođemo ovde, prvo smo orijentirali na jednom ranču, isto jednu malu kućicu ovde u Morro Bayu, i onda su, svaki dan smo tu da vozikali se po ovom Highway 1, i ovde smo, vidimo tabla stoji, prodavao se jedan ranč ovde na, iza brda, to je, ima deo okeana, obale te koji pripada tom ranču, koji je bio negde oko $5 miliona. I mi smo se uplašili kad smo videli tu cenu, ali ispod toga je bio i oglas i za ovaj mali ranč, gde smo mi sada. A koliko je veliko? Ovo je 34 acres ranč, koji za rančeve koji su u Kaliforniji, to je ono relativno mali ranč. Čekaj, dobio si teško... traktor, si dobio i traktor uz ranču? Ne, to je muzejski eksponat. To je neki plug
Ja ne znam kakav traktor to može da vuče. Aha. To je neka parna mašina. To su prethodni vlasnici stavili. Amerikanci vole da stave te stare mašine u to dvorište da ih podsjeća verovatno na težak život koji je nekad bio. Inače, svuda okolo mi smo okruženi ovim eukaliptusima koji su veoma zahvalni što se tiče održavanja, ali su prljave, ono, kategorija drveta koja je strašno prlja, tu koru stalno odbacuje i pravi džumbus. Prethodni vlasnici, normalno, oni su ovo sve sadili i tu treba vremena da to poraste. To je verovatno bila neka zaštita od vetrova sa okeana. A i za ne daj Bože ogrevno drvo, tako sam bar slušao od ovih domaćih, jer eukaliptus gori lepo. Lepo gori. I kaži mi, kad ste kupili ranč, on je izgledao dosta zapušteno ili? Pa, ranč kao ranč jest, niko nije aktivno živeo ovde. Ova kuća glavna, u njoj niko nije živeo jedno 60 godina. Ima tu pomoćne zgrade neke za život, ima taj neki caretaker kućica mala, tu izgleda neko živeo od radnika ili tako nešto, ali inače od nekog ozbiljnog života i bavljenja ovde, ne, niko nije bio jedno 60-ta godina. Tako da je trebalo dosta truda tu da se to dovede u neko pristojno stanje da može da se živi. Ovde su uzgajala goveda, vidim, tamo ima krava i tako. Imamo i sada, mi imamo jedno 5 kravica. Aha. Naš prijatelj Bob, farmer, on svake godine dovede jedno 6 do 10 krava, u zavisnosti koliko trave imamo. Aha. I sve one dobiju teliće i sada su počele da imaju bebe njihove. Aha. I ostanu ovde negde do proleća i onda ih on pokupi, odvede i onda ponovo na leto dovede novu turu i tako. Krave volimo da imamo ovde čisto zbog trave, te da je malo drže, niže zbog požara i tako. To je glavno. A i lepo je da imaš živa stvorenja oko tebe. Živa stvorenja ovde. Jest. A kažem, ti si ipak živeo si, da kažem, u civilizaciji, živeo si prvo u Vršcu, pa onda Čikago i šta znam, te neki deo Amerike i sad si došao totalno na neki način. Povratak prirodi. Povratak prirodi, a to je sada moderno, to sada i u Srbiji ljudi promovišu, vratite se u prirodu, neće biti hrane, mi će biti vode. Kako se ti snalaziš za hranu i vodu? Pa i mi smo u trendu. Nažalost, ovde je teško bilo šta da se uzgaja. Pre svega nema dovoljno vode. Voda je ovde problem, znači izvori koji postoje, oni su, znači nema ovoj vodovod gradski da ti dođe ovde, nego moraš izvor da imaš, pumpaš vodu, gore na brdu imamo 2 rezervoara po 5000 galona, oni su stalno puni i onda prirodnim padom voda dole silazi. Kao vodotoran neki. Ali to je bio ono challenge. Ta voda, to nije prečišćeno, to je puna minerala, to je... Ja neke filtere, prvo, pazi, ja sam radio stvari koje nikog u životu nisam radio. To je čitava nauka sada za filtriranje vode. I to nije funkcionalno, ti filteri su se zapušavali brzo. I onda sreća u YouTube. Sve se nađe na YouTube. Sve se nađe na YouTube. Kada je ova kuća sagrađena? 1880. Ta kuća je pravljena. To je neki gospodin sa prezimenom Fairchild. Pravio i to je bio njegov headquarter, taj glavni centar jednog mnogo većeg ranča koji je verovatno bio jedno 2000 acres. Ovo je bio centralni položaj zgrada svih na tom ranču, jer ovde, ako se provozaš malo gore dole ovim putem, nećeš nigde da vidiš zgrade te pomoćne i zgrade za život, osim ovde. Da li si se navikao na ovu buku ovoga puta? E, znaš šta, noću saobraćaj, uopšte ga nema. Aha. I to je ako neko prođe, dao Bog, mi dobro spavamo, tako da
To nije problem. Nije problem. Izgleda da je u isto vreme kada su počeli kuću da prave, neko je posadio ovo drvo ovde. To je drvo neko iz porodice fikusa. Fikusa i smokve. Mislim. Da, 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 vidim da je ogromno. Da, da, da. Baš je vrlo interesantno. Veoma dramatičan korenov sistem. On je već pošao ispod temelja. Otišlo je, pa kad smo radili podove u ovoj kući, to su žile bile debele, ono... Da, da, da. Ja rekao, nemoj da se prevari, slučajno neko da odseče neko od tih žila, treba nam se osuši ovo drvo ovoliko. Da, tamam posao, ovo to je bila šteta ogromna. Katastrofa. Pa čeka, ovo drvo koliko, znači 100 i nešto godina? I ima sigurno jedno 140 godina. 140 godina. Da, da, da. I uvek je zeleno. I vidiš i dole ima uvek lišće koje otpada, mora stalno se čisti, ali je prijatno. Ipak pravi neki hlad prema glavnoj kući tamo i... Jelene vidim dođu i vole da jedu ove smokvice što padaju. Sa drveta. To je australijsko drvo takođe, isto kao i ovi eukaliptusi. Očigledno je neko nekada doneo to sve ovamo. I to se lepo primilo. Da. Da. A kako provodiš dane ovde sad? Ipak bio si aktivan ceo život. I sada... Tek ovde si aktivan. Uvek ima nešto da se radi. Ja sam sam dosta stvari tu radio. Postalo je sve teže, malo mi leđa bole sada. I za neke ozbiljnije projekte uvek moram da zovnem ove moje prijatelje Latino iz Paso Roblesa. Ali... Ima. Od ujutru do uveče uvek ima nešto da se radi, doteruje, namesti. Nije dosadno. Nije nikada dosadno. Nije dosadno. Veliki problem nam je bio komunikacija odavde, pošto signal nemamo telefonski ovde. Morali smo neke satelitske antene da kupujemo, da ulažemo. I to je bilo veoma, veoma loše, dok nije Elon Musk se pojavio sa njegovim satelitskim sistemima. Internet je, to radi. Mislim, ovo zvuči kao reklama za njega, ali... Čekaj, ti imaš taj već, taj telefon? Da, da, da. Ne, nemam telefon, ali imam internet, taj Wi-Fi njegov, satelitski. Aha. Koji je neograničen, ono, možeš da ga koristiš koliko hoćeš. Cena pretplate $110 mesečno. Pa dobro. Ove prethodne smo plaćali 220. I bili su ono, do 15. u mesecu imaš signal, posle nemaš, jer ti smanje tamo zavrnu. Da, da, po potrošnji. Po potrošnji. To je klasična priča, neograničeno, ali ovamo... Ali ovo je u punom smislu neograničeno. Znači, nema nikih problema. I koja je brzina uploada i downloada? Download je varira negde od stotinak... pa do 200 tih megabita. A upload je manji. Da. On je negde od 20 do 60. To je isto super. Što je za kućnu upotrebu ono, puna kapa. Fenomenalno. Znači ti onda koristiš telefon preko Vibera? Da, preko Wi-Fi-a. I onda smo dogradili neke antenice, tu radio antene, da možemo i ovim kućicama malim okolo da imamo internet. Evo vidiš, tamo ima, na primjer, onaj mali disk na kroviću, tu pored. Da, da, da. Tako da smo ti... Inače... Čekaj, ovo je sve vaše ovde ili? Sve je to naše, da. Da. Tu ima dosta tih pomoćnih zgrada, mislim, ako hoćeš da... Ajde prođemo. Da prođemo. Prvo interesantno. Moće preskućimo, moće. Onda ima i kapija ovde. Tajna kapija. Tajna kapija, sve gledam kako da prođemo. Kako sada da preskačemo. Ovde su inače doseljenici koji su ovaj deo Kalifornije naselili, bili su seljaci, farmeri sa severa Italije,
odnosno južne Švajcarske, oni kako ih zovu Swiss Italians. I to su bili mlečne krave su oni držali. To se vremenom promenilo, sada više nema mlečnih krava, sada se samo, evo ovo je koral, na primjer, koji su imali ovde. Mi smo taj koral pretvorili u baštu. Baštu, da, da. I onda vremenu naučiš šta može ovde da raste, šta ne može, šta neće da jedu zečevi i srne, šta hoće da jedu. Da, i neke klupe smo stavili tu i taj fire pit. Kaže, jel vam dolaze gosti iz grada? Pa kako da ne, mislim, mi volimo da nam ljudi dođu normalno i prijatelji sve koje imamo, mi ih uvek zovemo da dođu i puno njih je i došlo i ostalo i svima se sviđa. Mislim, nema ovde šta da ti se ne sviđa, vreme je lepo. Ne, ovo ti je za odmor za dušu, bre. Jest. Ovde ložite tako poneko drvo. Pa, a drva koliko hoćeš, od ovih eukaliptusa. Evo čak i ovde raste jedan omladinac. Kaktuse smo sadili, ali zamisli ovi zečevi. Oni su toliko očajni ovde zbog zelenila, pa su počeli da jedu i kaktuse. Evo vidi, molim te, ovde... Pa zato što imaju vode malo više, ne? Vidi, pazi, prevršili su ga. Da, on ima bodlje, ima sve, ali ne. Pa dobro, snađe se on. E, a ovo su neke lokalne biljke koje očigledno dovoljno im je samo ova rosa od magle. Kako ih zovu ti, succulent plants. A kako je vreme? Ja zna da bude hladno noću ili... Noću se spusti temperatura na nekih 45-50 Fahrenheita. A preko dana... Sada smo imali najtoplije dane, tu je doguralo negde do 90. To je za nas ovde strašno. 90 stepeni, što za ove malo inland nije ništa, ali... Ali jedno, dva, tri dana u godini bude 90. Sve ostalo je 80, 75. Magle bude, pošto smo blizu okeana, normalno, magle bude ujutru neki put, ne uvek. Zato što ovo brdo ipak nas štiti, što je ta magla je teška pa se rolja. E, ovi oko nas, Morro Bay i Cambria, oni dobiju mnogo više magle toko dana, mi pomalo. Ali nije neveze, sunce uvek razbije tu maglu. A ovo ti je ogradio nešto da se ne ide gore ili kako? Ne, to je deo tog korala. Aha, da. Da, to su bez sistemi kapija koje se, ja sam pola to skinuo. Bilo gde da ideš mora se ubi se otvarajući kapije. A ova kućica ovde sa ovim limenom fasadom, to je, oni su je zvali milk house. To vjerojatno ovi farmeri tu su čuvali mleko, da, pravili sire i tako. Sir, kajmak. Da. A ovo ovde je bila stočna vaga. Verovatno su, toliko je bilo prometa stoke tu da mi smo je renovirali, promenili pod. Čekaj, ovo je sad, otprilike, ovo može i da se gostuje ovde. Kako da ne, kako da mi smo to renovirali sa željom da iznajmljujemo za ove kratke boravke. Aha. To je taj Airbnb. Airbnb, pa dobro, je li to počelo da radi? I tu se patimo sa lokalnim vlastima. Njima strahovito puno vremena treba. Wow. Evo, mislim, to je vrlo malo, ali prijetno za kraći boravak. To je fenomenalno, ovo je fantastično. Znači, kompletna kuhinjica ima kupatilo. Tu su slike naših kravica. Malo kravice. Pozirali su nam. Pa ovo je fenomenalno, čoče. Pa dobro, ja ću da vam se javim da dođem na par dana. Nema problema i da bilo ko je dobrodošao. Da. Da, očigledno. Ne, ovo je super šta ovo ti je. Jeste. I priroda, zdrava. Tišina i priroda, jeste. Tu je puno. Ovde je inače bio tuš u koji se ulazilo s polja. Aha. Znači, očigledno i kauboji preko dana rade i onda tu se plaknu malo prema što idu kući.
Da. Čekaj, imaš samo jedan ovaj Airbnb ili će biti još? Ima još jedna zgrada. Aha. Tamo imamo jednu gospođu koja živi već 6 mjeseci. O, da. Ali ovo ponovo, gledaj, ovo mora sve da ogradiš, pojedoše zečevi. Pazi, ovaj lep žbun, ajde, da imaš neko cveće oko, ne vredi, pojedoše. Da. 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 To je jedna mala pomoćna zgradica, ali u veoma dobrom stanju je sve bilo što se, na primjer, krovova tiče. Prethodni vlasnici su uložili dosta para da se sredi ograda. Dobro, to je kvalitetno drvo. Jeste. Pa ponovo taj redwood. Da. To se vraćamo. Ja u životu nikad nisam čuo za redwood, dok ovdje nisam došao. Da. I onda vidim da je sreća, ova kuća naša, sreća što je pravljena od redwooda. Inače ne bi ostala, to bi termiti pojeli sve živo. Ovo je 4000 square feet-a. Čiji, ovo možda bude za svadbe. Može svadbe, ali opet, to su lokalne vlasti koje imaju toliko prepreka da se nešto tako radi, da je to neverovatno. Za sada ja koristim za smeštaj mojih stvari, mašina nekih. Ovo je nekada bio, šta, za stoku smeštaj ovdje ili... Verovatno, tu su krave bile u bilo kom obliku i koje vrste jeste, krave su bile ovdje. Ali oni krave ne drže unutra, to je interesantno, krave su ovdje non stop napolje. Pa zašto je vreme tako, klima je tako da nema potrebe da se slanjaju u zimsko sklonište. Jeste. Evo, čuvena žica iz kaubojskih filmova. Ovo sam gledao. Bodljikava, jeste. Bodljikava žica. Jeste. Kako si se uvežbao da postavljaš u žicu? A da se ne izbodeš. Da se ne izbodeš. To nije lako. To nije lako. Ovdje gore ima još jedna zgrada. Ovo vidi kravica gore koliko ima. Jeste. Ovo je bila štala za konje. Ova ovdje. Ona je nešto manja, ona je 2000 square feet-a. Ali ponovno vidiš ograde što su dobre. Da, pravi kaubojske. To puno znači da ne moraš da ulažeš u to. Da. I svuda, ceo plac, ceo ranč je ograđen sa žicom. Vidimo ovdje, oni to vrednuju drugčije. Znam, jedan farmer me pita, kaže, jel imaš 5 redova žice ili 4? Rekao, 5. A, kaže, ti si gazda. Pa jel ima farmera ovdje da žive još uvijek? Ima okolo, da. Ima, ali se, nažalost, te farme se ne vide, jer su oni svi, ono, po dubini iza brda. Da, ogromna je površina, da. Ovdje se vidiš ova vrata, vidi se da je to za konje bilo. To su ta pola-pola. Otvoriš gornja vrata, konj se luftira. Možda gleda napolje. Ovo neku penu sam izduvao da ne bi kiša... Kiša nam dolazi uvijek sa juga i onda nalije tu unutra i onda ostaje, pa sam je ovako zaustavio malo. Pa imaš ti posla ovdje dosta. Kako da ne. Imaš zanimacije koliko voliš. Kako da ne. Pa ovo za sad ne koristiš ili koristiš nešto? Vidi, mi smo ovaj, pošto je ovo normalno bilo strahovito skupo, prijatelji naši iz Šempejna. Aha. Došli da nas obiđu i jako im se svidjelo. I onda oni kažu, isto smo godište. Kaže, znaš šta, kaže, ajde prvo mi zajedno da kupimo ovo, pa samo tako možemo da priuštimo i možda uživamo posle zajedno. Da. I tako smo i uradili. Znači, na neki način vi ste ortaci ovdje na ovom platu. Jeste. Evo, to je ta druga kućica, ona je malo veća. Pa dobro, lepo. E, to je stari satelit. Ostao, to je taj Viasat, neka kanadska firma, koji je, kažem ti, ubi Bože. A ovo su stari, ovo drveće, to je biber drvo. A vidio sam to po Long Beachu na nekim, ja nisam znao da biber raste na drvetu. I onda kad sam vidio sitno, tek onda mi je bilo jasno. Da, to je biber. Znači imate i domaći biber, a? Ne, kupujemo biber. Evo, vidiš. Da. To je taj crveni. I kad se on bere?
Kad je crven ili po potrebi. Šalim se. Ja mislim da ga stalno ima. Naprimjer, ovaj je još mladunjav. Aha. Zelenkast je, mek. Ali njega ima u različitim stepenima da. Zrelosti. Mislim, ovaj je već ok. Može da se... Zabiberi supa. Zabiberi, da. Ima njih dve vrste. Ja mislim, ima ono muški i ženski. Ovaj iza, ovamo je neka ta druga vrsta. E. A ono gore, to sam ti rekao, rezervoari. Čekaj, su to tvoje rezervoari? Da, to su moji. A to su tvoji, to su kako moji. Su velike čovječe? 5000 galona svaki. Opa, tu je trebalo dosta para da se to kupi. Da se... Pa, jedan je bio tu originalno. Aha. E, i onda sam ja kupio drugi. Oni su sada strašno skupi, sad su preko 5000 dolara jedan. Da, da. A, pa dobro, 5000 da ga kupiš, ali da ga instaliraš, košta još 5. Pa nije, tu opet podmetneš leđa pa izađe jeftino. A jel imaš neke pumpe, odakle izvire voda? Gore ili? Pumpa je skroz dole, bunar ima i onda pumpa vodu uz brdo. Gore, da, uz brdo da bi imao pritisak. Da bi imao pritisak. I da bi imao količinu vode, pošto nije neki izvor baš. Jeste, jeste. Zato mi neke, mora da napravimo rezervoar da bi potrošnju ne moraš da paziš. Da li si potrošio danas 100 galona ili 25, ovako da. Je uvek je ima. Sljedeće moje razmišljenje bilo da vidim, ako mogu, kišnicu da hvatam. Pošto mi imamo jako lepe krovove, vidiš, to su da, metalni da, da. Krovovi sa olucima. Što je vrlo retko se oluci nalaze ovde po farmama. Mm-hmm. Obično ljudi puste ono da padne s krova. Pa dobro da natopi zemlju njima. Pa da, ali ja sam probao, kupio sam neke četvrtaste, kako je zove, totes. Mm-hmm. Po 275 galona svaki. I postavio se jedan ovde, jedan na drugu veliku štalu. I pala nam neka kišica bila, jedno pola inča, oba su puna bila. Stvarno? Da, da. I tako da me to malo sad škaklja, rekao da li da kupim... Sljedeći projekat. Da li da kupim još jedno dvadesetak. Pa dobro, ako imaš dovoljno vode iz ovog izvora... Znaš šta? Treba uvek, a? Ovde vode nikad nije dosta. Da, da, da. Da, da. To je najveći problem Kalifornije, jest, generalno. Jest. Vrlo, i to je nauka. Čak sam dovodio jednog rašljara da traži. Da, da, da. I dođe čovjek, ja očekujem sad da rašlje, da ima one. On, šta pić jedan? Ovo je u pola cene, vjerojatno radi. Pa je našo vodu ili? On kaže ima, a sad... Ne garantuje niko ništa. I to je vrlo čudno. Pazi, ovdje je, u Kaliforniji ima tih profesionalnih firmi što buše vodu, da, da. Ali ti niko ništa ne garantuje. Pa dobro, uvek se oni kažu do 90%, a oni 10% ili... cvrc, aj to je skupo. Da. To je negde oko, kažu, 50 dolara po fitu. Da buše? Da buše. A obično na 200, 300 fita, 400 fita. A to ne može ispet... 15.000, 20.000 dolara sa svim tim završnim radovima, što oni mora da urade. I sad ako ne nađu, ti si platio i oni kaže, jel hoćeš novu rupu da bušimo? Ako neću, ne mogu da, da finansiram toliko. Da. E sad ovaj rašljar kaže, je, ima, ali i to je interesantno, vrlo često se voda nalazi na višljim delovima Vano. Brda, ne u pod... Iako po logici misliš u podnožju brda bi trebala bude voda. Ne. Ovi okolo rančevi što sam obilazio, svi su tako na visokim mestima. I mnogo su jači nego ovi naši ovdje. Kako to funkcioniše, ne znam. Pod zemljom šta se dešava. Da. Da, da, da. Sve o svemu, tvoja penzija je ovdje, na ranču u Kaliforniji. Da, ono mi je taj Elon Musk satelit njegov. Aha, gore. Taj četvrtasti mali. Aha, aha. I to je vrlo interesantno, mislim, kako je on to tehnološki rešio. Pazi, sam to instaliraš. On se sam podesi, sam nađe satelit koji mu je najbliži, najjači. Da, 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 da. I fiksira se na njemu.
Pa te zove Ružica kada treba da dođeš. Pa, ili kad dođu gosti neki, a ja ko zna gde sam tamo, ona zvekne na ovo i čuje se. Našao da mi pomaže. Rekao, da li ima smisla? Rekao, ja opet na YouTube idem pa gledam kako se stare kuće renoviraju. Pa se kao podigne kuća na, nekim, na neke čelične da. Šine, one, pa se to niveliše sa... Wow! On kaže, Dragane, nemoj ni slučajno to da radiš. Kaže, jel ove kuće trebalo 140 godina da slegne, da se slegne tako Nihka kako jeste. Ako ga vratiš sada 5-6 inči gore, nijedan prozor nećeš moći da otvoriš, nijedna vrata nećeš moći. Kaže, nemoj da brineš, stara je kuća, to što kad prospeš klikere po podu, ne, što će ne. Oni da odu u jedan ćošak, šta te briga? Ti možda ispraviš pod ako hoćeš. Pa malo, kad smo radili pod, mi smo malo nivelisali, pod, da. Ali to ništa nije idealno i ne treba da bude idealno. Ponovo, to je stara kuća. Da. Dobro mi, dobra kuća. Ovo sam počeo da farbam sada. Da, ovo je gore repetitor za internet, tako? E, to je repetitor koji šalje signal na onu pomoćnu zgradicu tamo. Da. To plaćaš ekstra ili... Ne, to je tvoj, investicija tvoja. Aha. To si uložio da možeš da širiš signal po tvom placu. Ne, ovo je velika stvar. Ovo je velika stvar, mislim. Da, krovi isto, prethodni vlasnici su stavili nov krov. Ali ništa unutra nisu pipali, pazi. Vrlo interesantno. I to se vidi kako je to debela ta pokrivka, ta šindra. Da. Svaka čast. A, unutra. Domaćice pričaju. Mi smo se lepo obukli. A šta ima veze? Mi smo lepi priroda duše. Da. A čekaj, ovi kolači su domaći. To su reslovi. A ja, ovo su za goste. Hoću da vam pokažem napolje posle. Da, pravi, to je sve dobro. Prirodna hrana. Hranimo se. Da. Koliko god može prirodno. Pa dobro, imaš sreće što žena voli da kuva i, i da peče domaći hleb. Da. Ovo ste sve renovirali, znači kompletno. Ovo da, ćerka nam je pomogla puno arhitekta, bar neka. Da. Nije htjela da bude doktor pa da se lečimo po stare dane džabe. Arhitekta, ajde rekao da nam dizajniraš. I ona ima lep ukus, samo što nam budžet nije mogao uvek da prati te njene ideje, ali smo nekako našli kompromis. Lep. Da. Pod smo stavili taj hrastov, nama je to ostalo nekako, to je pravi ovaj 2,5 cm debele daske. I to je večita stvar, to će da traje dugo, dugo vremena. Ovi prozori, stavili smo velike, ono ko bioskop dođe. Pošto se uvek nešto dešava tamo iza, u pozadini. Posle sezone kiše, ćurke se dosele ovde. I svako veče spavaju na ovom drveću. To su divlje ćurke? Divlje ćurke, da. Dođe njih jedno 20-30. I svako veče, negde predveče, popnu se gore na brdo i onda lete i spavaju na drveću. A, jer da nije tako, njih bi pojeli ovi kojoti, znaš. I ujutru sa prvim izlaskom sunca, evo njih lete dole i onda odu. U šetnju preko dana. I one su se odomaćile tu preko dana, siđu ovde dole do dvorišta, ćurani se šepure. To je pozorište. E, zato ja kažem, ovo je nama bioskop, ne treba nam televizija. Po neki put protrči neki kojot, jeleni, dolaze često. Pa jesu pitovi kojoti ili onako? A, nisu, boga mi. Kojot je kojot, a? Kojot je kojot. Noću ih čujemo neki put. Mi ćemo
ne deluju friendly. Ali šta da radiš, to je životinjsko carstvo. A to je njihovo stanište. Jeste, to je njihovo bilo. Ima čak i divlje svinje, s vremena na vreme protrče i one. Ne zadržavaju se ono da se vuku, nego u nekom trku pređu. Ali mi nemamo šta ovde, za njih ovo nije interesantno, mi tu nemamo neke bašte velike. Ne, tako da, težak je život i za životinje ovde, zbog nestašice vode. Voda je najveći problem. Tako da. Tebi su maltene jedine štetočine ovde zečevi. Zečevi, da. I žao mi je i njih, ja sam neke klopke stavljao ovde. Imali smo puno ovih veverica, tih podzemnih, ground squirrels. E, one su stvarno loše, jer podrivaju stalno ispod i bilo je slučajeva da oni te kanale njihove naprave, kiša dođe, pa opere tu zemlju, pa sledeće godine opet i onda ti ćoša kuće samo potone, propadne. Kao one sinkholes. Da. E. I prve godine ja sam negde 40, nisam uvatio najmanje. I onda su videle da nije friendly neighborhood i onda su se povukle gore u brda. E, one su najgore. Ove druge životinjke, jelen, ja razumem i njih, znaš, nije ni njima lako. Čak smo četinare neke sadili koje su jelen i jeli. Znači, četinar koji je gorak i ljut. Njega su jeli isto. I onda pokušavamo vodu da im ostavimo, znaš, da piju, ajde da... Da. Ajde, rekao, bar će tako da... Da im pomognemo malo. Da. Super. Evo vidiš, ovde smo neke sadili voćke, ovo je pomoranđa koja je stara 3 godine. Viš kolika je. Tolika je bilo kad smo je posadili. Samo što živi. Ovo je smokvica jedna. A mi to što nema vode ili? Pa vode nema. Ja pokušavam tu da neko navodnjavanje sprovodim. Ali voda je opet puna to kalcijuma, pa se te dizne zapuše, pa to neće da curi, pa... Si samo to da radiš, pa ti treba svaki dan par sati da čistiš te dizne za zalivanje. Pa te filtere što imaš, ti koristiš vodu za piće ili ne? Ne. Za piće ne. Iako smo je doveli do stepena veoma čiste vode. Ali neću da rizikujem. Čak imam i onaj ultravioletni filter dole u podrumu da eventualne bakterije eliminiše i to. Ali ne, mi koristimo kupovnu vodu koju smo doveli ovde u Sudoperu, u Malu Slavinu. Aha. Ima pumpa jedna. Da, pumpa, znam, jasno. Ne znam, video to, ima pumpica i onda se stavi u tu, u 5 galona i tako. Da, ne znam da li ti je interesantno da vidiš ove filtere gore. Ja sam pravio filtere od peska. Da, pa pesak je kamen, šljunak, to je to. To je vekovni filter bio. I neki tip je ovde iz Pensilvanije, profesor, išao u ove zemlje trećeg sveta da im pravi filtere da mogu da piju vodu ljudi. Da. Iz reka tih. I onda... Pokazali su na YouTube-u opet kako se prave ti filteri. Da Bog poživi YouTube. I ja kažem, mi u Americi koristimo sisteme trećeg sveta. To su sistemi koji rade. Koji rade. Ne. Pazi, kad si nađeš ovako van civilizacije, van... Pazi, koliko je tebi najbliži komšija koji može da ti pomogne? Nema ga, ne daj Bože. Ne daj Bože, znači ti da vičeš ovde u pomoć, nema. Nema. Što kaže, da pozoveš policiju, za pola sata neće dođe. Zato moraš da imaš sačmaru pri ruci, pa... Da. Dragane, bilo mi je drago da vidim i da te upoznam i da vidim kako izgleda ova lepota. Ovo je stvarno lepota za ljude koji su željni prirode. Koji žele da dođu, da se odmore malo par dana od svega i možda, ukoliko neko želi, neka mi se javi, pa ćemo pitati Dragana koji ima slobodnu sobu. Sigurno, ne, mi smo uvek
Mislim, lepo je da sretneš ljude i naše, a i Amerikance, mislim, oni su isto otvoreni i prijatni i oni ovo stvarno vole. Jer ovo je, nije tipično, nije hotel, motel, čisto je sve, ali je, nemaš televizore, nemaš, internet smo morali, ajde, to očigledno, taj internet... Bez interneta ne ide niko nigde. Ako nema Wi-Fi, da. A to imamo, pa eto, bar mogu da provere poruke i da se jave. A inače, interesantan je ovaj koridor, to Highway 1. Mislim, puno Amerikanaca, to im je ono bucket list, da odu, da vide obalu zapadnu, do Redwoods gore na severu. Da.